Ljudi, danas je zaista divan dan, dobro sam raspoložena. Devojke i ja se zajedno spremamo, šminkamo, pa idemo da biramo odevne kombinacije, posle toga idemo na Bani Akademiju. Ćao, narode! Ok, društvo, moram da idem, poljubac! Knopa, osjećam se užasno. Dijana, jesi li poludela? Malo pre si rekla da si odlično raspoložena i da je divan dan. Ne razumem. Nasja, ti ništa ne razumeš. Ovo je život blogera. Ne mogu da nateram potok i da plačem. Ali zašto si loše raspoložena? Pa prvo ne znam šta da obučem danas. Dijana, ali naš garderober je puno odeće. Nasja, već smo sve ovo nosile. Treba nam nešto novo. Jedva čekam svoju novu kolekciju. Da, nosit ćemo samo tvoju odeću. Dijana, mogu li da ti postavim jedno ne tako stidljivo pitanje. Čitala sam komentare i svi se pitaju šta je bavti dečija odeća stvarno, zašto je to ovde? Nastja, kada sam bila mala, mama me nosila u ovim malim džemperima i majicama. Ja to jako poštujem. To je kao uspomena, još uvek imaju moj miris. Ok, devojke, dovoljno smo ćaskale, vreme je da izaberemo odeću. Mislim da ću danas obući pantalone i bluzu. Odlično, mrzim da biram odeću. Devojke, sada će mi više nego ikada trebati vaša pomoć. Pomoć prijatelja. Spremne smo da ti pomognemo, Dijana. Možda bi i danas trebalo da obučem top sa puf rukavima. Ili top sa dugim rukavima. Ili možda mini haljina. Volim jogurt, ali nije mi dovoljno. Loren, složili smo se oko ovoga. Nema više nezdrave hrane. To je jedno od pravila Bani Akademije. Zdravo, devojke. Da li bi igrali košarku sa nama? Košarkaši, zašto ste tako ljubazni? Idemo ponovo. Društvo, nemojte se kasnije buniti što smo kod košarkaša. Oni trče oko nas. Gde ste našli ove klovnove? Dobili smo ih od Biga. Pa, devojke, hoćete da igrate sa nama? Želimo da izazovemo nekoga. Društvo, šta vi mislite, da? Da, slažemo se. U redu, devojke, skinite suknje i obucite šorc. Dijana, izaberi mini haljinu. Super, onda mini haljina. Danas ima da izludim svog momka. Opa, košarkašice ponovo snimaju live. Šta? Opet nešto dosadno, jel da? Ili ne, one su sa našim košarkašima. Šta? Šta? Naši momci su tamo. Devojke, požurimo, previše smo ćaskale, okej? Okay? Ja danas nosim mini suknju. Zapravo ću obući pantalone jer su mi sve suknje prljave. Igra će biti ozbiljna. Treba na minut, igra će biti intenzivna. Pa hoćemo pobediti? Laganica, bićemo pobednici. Kitty, jesi li videla? Ja sam u šoku, od svih devojaka izabrali su košarkašice. Da, bolje da su flertovali sa nama. Devojke, ovo je za vas besplatno. Hvala veliki. Samo nemojte reći Gigi. Nećemo. A mali poljubac? Ili hoćeš da dobiješ šamar? Neka te Gigi poljubi. Ali nisam tražio previše, samo obraz. Veliki, ne blamiraj se, nikada te nećemo poljubiti. Ja sam prekul, sve devojke su me jurile u prvom razredu. Reci mi da su mi sočne usne. Usne su ti kao pileća zadnjica. Šta si rekao? To što si čula. Okej, momci, dosta, vratite ih Bigu, rasplakaće se. To su Bigovi prijatelji koji vole zabavu. Ej, oni su jako skupi, da li ste ludi? Uhvati prijatelje. Prijatelji, izvinjavam se što su se tako ponašali. Mario, ti si moj pomoćnik i moja podrška. Niko me ne podržava kao ti. Stella, uvek sam tu za tebe, šta se dešava? Jesi li slep, Mario? Niko me ovde ne voli. Ranije sam bila tako voljena. Stella, samo treba da budeš malo ljubaznija. Kako da budem ljubaznija? Ja sam ovde već najljubaznija. Pa to je bio samo savjet. Provera. Šta? Kakva provera? Stella, zapravo pre nego što uđeš u sobu, trebalo bi da pokucaš. A momcima nije dozvoljeno da uđu, čak i ako je to naša maskota. Devojke, jeste li zaboravile svoja pravila? Svakodnevna šetnja, ujutru i uveče, došla sam da proverim vašu sobu. Mario počinje od kupatila i toaleta. Stella, izgleda da si nešto pobrkala. Proveru radimo mi. Proveravamo sve sobe osim naše. U našoj sobi nema nikad problema. Momci ne spavaju sa nama i pored toga uvek je čista. I prelepo miriše. Sve je u redu. Vi možete da proverite svačije sobe, a ja ću vašu. Čudno je da se proveravate same. Počet ću sa ormarima. Mislim da je to skroz okej.
Okej, slobodno proveri. Ne očekuj da ćeš bilo šta pronaći. Ne preturaj po našem donjem vešu. Poslednjih dana donji veš nestaje malo. Krađa tuđeg donjeg veša je zaista čudna. Čudno mi je da vaš ormar izgleda sumnjivo uredno. Da li ste se pripremali za proveru, Zečice? Stella, naši regali su uredni uvek. Okej, moramo da idemo. I pobrini se, Stella, da sve bude na svom mestu. A ti, Mario, prestani da pratiš Stellu sve vreme. Zapamti da si ti ipak naša maskota. Zapamti to, kuštravi. Svakim danom počinjem da ih mrzim sve više. Mario, zavuci se ispod kreveta, vidi šta je tamo. Pa, tamo su samo obično časopisi. Mario, nisi u dečačkoj sobi, već u devojačkoj. Stella, tamo ima nešto. Znala sam, sada ću doneti UV svetlo. Šta ko se odmah okrenem i kažem, hej dušo, imam bombone, hoćeš malo? To je promašaj. Momci, vaš kakao. Hvala. Mislim da će uspjeti jer sam se svim devojkama tako predstavio. Čak je Željana pala na tom foru. Čekaj, šta je sa njom? Ja volim Željanu, ali ovo mi se više sviđa. I to je jednostavno. Srećno šo... Ashley, imam neke bombone, da li možda želiš i ti? Radim domaći, jesi slep. Rekao sam ti da je promašaj. O, izvini, moje oči ne vide dobro. Dođo, vola, evo ti probaj. Da li si lud, sviđa ti se ona, a ne ja? Momci, ako želite nekog počastiti slatkišima, možete mene. Ja volim bombone. I mi ih volimo, Điđi. Tebi, meni. Tebi, meni. Meni. Zašto dobre devojke ostanu neprimećene, a one bezobrazne uvek primete? Strašno. Užas. Điđi, sve čuje. Možda sam problematična, ali sam makar lepa. Dok spolja izgledaš dobro, iznutra si pokvarena, razumeš? Šta si rekla? Krofna sa svojim šljivama. O, sada će se boriti. Šta, hoćeš da se boriš? Dođi do mene pa ćeš videti. Hajde, hajde, ostaće ugalj samo od tebe kad pritisnem ovo. Pritisnuću aparat za vaf. Ja sam devojka, tako da se ne svađam. Kukavica, ona se uplašila. Tako je, sedi tu i ćuti, razumeš li? A vi hoćete nešto naručiti, treba mi bakšiš, razumete? Izvoli, slatkiš kao napojnica. I jedna od mene žvakaća guma. Žvaka, umjesto toga mogu da te počastim lizalicama, razumete? Devojke, pogledajte, ima tragova, ali nema košarkaša. Veliki, šta se desilo ovde? Ništa, košarkaši i košarkašice su se samo smejali. Smejali se. A sada vidite, devojke, nema ovde košarkaša, ni košarkašica. Snimali su live i otišli. Pitam se gde? Otišli su. Zajedno. A gde su otišli? Ne pratimo ih, upravo smo čuli da su devojkama rekli da skinu suknje. I da obuku šorceve. Šta? Gde su otišli? A, mislim da su na košarkaškom terenu. Pa košarkaši su našli nove devojke. Čak su i flertovali sa njima. Tako mnogo, bile smo čak i malo ljubomorne. Pa na zeči ćete srediti košarkaše, to je naša osveta, momci. Jel mi se čini ili je Bik poludeo? Ne čini ti se, Kitty, ne čini. Pa momci, hajde da igramo. Hajde da igramo. Četvora na troje, ali to okej? Okay? Možda jedan da pređe kod vas? Slušajte, momci, mi nismo vaši lepljivi zečici. Nećemo popustiti. Mi smo jake devojke. Ojej, počnimo. Narode, znam da ste vidjeli stil košarkašice i čini mi se da naši košarkaši flertuju sa njima, ali u stvarnosti naši momci sve to rade namerno, samo da nas isprovociraju. Vidjet ćete, mi ćemo sada doći, naši košarkaši će reći, zečice, baš nam je drago što vas vidimo. Toliko sam ljuta, otići ću tamo i pokazati im ko je ovde glavni. Bitno je samo da ne ideš live. Da, da niko ne zna koliko smo ljubomorne na naše košarkaše. Idemo, čujem loptu kako poskakuje na terenu. Devojke, odlična igra. Da, znamo. Jesu to rekli da devojke dobro igraju ili mi se čini? Dijana, ne. Momci, šta se ovdje dešava? Zašto nas ne pozovete da igramo košarku sa vama? Možemo više od samo da mašemo pomponima, znate? Možemo i da šutiramo loptu u košu. Zdravo, zečice. Zdravo, zečice, niste stigle na vreme. Imali smo tako dobru utakmicu. A košarkaše su ponosni na nas jer smo pobedile. One su pobedile. Pa, Tomas, da li je zabavno šutirati loptu u obruč sa mod? Kirile, izgleda da si postao dobar prijatelj s Loren, jel tako? Zakat, rekao si da te Taja ne zanima. Šta se desi? Sad. Šta? Sakat, rekao si mi da sam slatka. Nisam mislio zapravo. Dijana, nema potrebe da budeš ljubomorna, ona je moj drugar. Kirile, to je bolelo. Narode, znate kako ima duge noge, može previše da skoči. I mama mi je pohvalila noge. Hm,
Tijana, šta da radimo? Osjećam se poniženo. Okej, nastavite da igrate. A mi ćemo igrati golf. Upravo sada ću da uključim live i tražit ću momke koji će nam se pridružiti. Ćao narode, devojke idu da igraju golf. Ko želi da nam se pridruži? Slobodno pišite u komentarima. Okej, devojke, vi igrajte golf, mi igramo košarku. Idemo. Idemo, Tomas. Jel on stvarno... Nju, ne izgovaraj to. Društvo, mi smo zečici i potrebni su nam najbolji momci. Slobodno pišite. Da, mi smo najbolje. U stvari, devojke, ovo je užasno. Ne razumem, što se dešava sa njima? Čini mi se da su momci tek shvatili da nam nisu par, da smo sjajne, oni prosečni. Verovatno im to smeta. Pa, narode, ko želi da igra s nama golf? Tomudi, kao košuta si. Narode, želim nešto da vam saopštim. Pregledala sam sobu najpopularnijih devojaka u školi i znate šta sam našla? Sigurno ćete ostati u šoku. Bokserice. Muški donji veš u roze boji. Wow, a kažu da ne mogu dečaci u sobu. A to, narode, znači da Dijana kreira svoje pravila, ali ih sama ne poštuje. O bože, neko od košarkaša nosi roze donji veš. Big, smiri se, neću nikome reći da nosiš plavi donji veš. Nikome, nikome. Ali to nije pravedno. Dakle, narode, želim da kažem sledeće. Ako zečice ne poštuju pravila, zašto bismo mi? Skroz se slažem. Te zečice... To su takvi licemeri. Da, nas kritikuju. Uskoro se vraćaju sa treninga, pa ćemo saznati čiji je donji veš. Ovo će biti urnebesno. Bilo je super. Bilo je smešno. Da, da. Zdravo, narode. Košarkaši, u nevolji ste. Ne možete svuda ostavljati odeću, razumete? Kako mislite? Aha, ko od vas nosi roze veš? Čije je ovo? Našla sam u sobi od zečica. Ajaj, momci. Momci, recite nam. Da, priznajte ko nosi roze veš. Nije me briga, nije moje. Nije moje, nije ni moje. Kirile? Naravno da nije moje, to je Dijanino. To je Dijanino? Zašto lažete? To je muški donji veš. Dijana ga sigurno ne nosi. Dijana nosi muški donji veš. Zašto se smijete? Dijana ih nosi ispod niskih, širokih farmerki. To je sada u trendu, to se tako radi. Ne mogu da verujem, imate li neki dokaz? Tela, pogledaj opet njen spot od jedne pesme, pa će ti biti jasno. Pesma njena, Ok, narode, idemo, nije više interesantno. Nije trebalo da nas zoveš. Proverite informacije pre nego što ih optužite. Samo pravite probleme. O, dođavala, zabrnjela sam. U pravu su, to je njen veš. Ovo je skroz bez veze. Da, devojke, igra je bila sjajna. Rekli su da sam odlična, jeste čule? A Zakat je tako čudan. Prvo je rekao da sam slatka, a onda sam ja rekla Zakat, Zakat i nije mi dodao loptu. Devojke, poslaću im poruku da smo spremne da ponovo igramo sa njima sutra u 8. I reci Zakatu da dođe bolje raspoložen. Dođevala, Tomas baš jako flertuje sa mnom, čak i pred Knopom. Svi oni flertuju sa nama jer izgleda da zečice više nisu omiljene. Znate šta sam shvatila? Momcima je zanimljivije da se druže sa nama nego sa zečicama. Devojke, izgleda da nam se snovi ostvaruju. O, da. Sigurno sam da će Kiril danas doći u moj san. Pa, devojke, svi momci koji nam šalju poruke, pa nisu svi za nas. Zaključak, nema niko lepši od naših košarkaša. Knopa, otkud znaš da su košarkaši naši? Oni su već sa košarkašicama, razumeš? Ne razumem, šta su radile da ih toliko privuku? O, dečko, izvini, ali nisi za mene. Ok, devojke, ne volim sve momke koji nam šalju poruke. Dakle, danas nećemo igrati golf. A šta ćemo? Provešćemo ceo dan u sobi? U osamljeničkom ponosu. Devojke, predlažem da radimo na mojoj kolekciji odeće. Ne gubimo vreme uzalud. Šta kažete? Naravno, to zvuči bolje. Moramo nekako da skrenemo pažnju. Pa, devojke, kako vam se čini? Jel vam ovo dobro izgleda? Vau, stvarno je preslatko. Simpatično, jako mi se dopada. Onda je odobreno. Momci, toliko sam pun energije. Da, igrali smo košarku, sad je vreme za golf. Da, sad moramo da igramo sa devojkama. Danas smo izgubili u košarci, ali nećemo dozvoliti devojkama da nas pobede u golfu. Okej, narode, pozovimo devojke na golf.
Ko je želeo da igra golf? Mi smo spremni. Ne možete da uđete bez kucanja. I zašto ste uzeli naše štapove? Vratite ih nazad. Devojke, traže da ste momke da vam prave društvo. Mi smo najbolje društvo za vas. Hajde, nemojte se svađati, idemo da igramo golf. Jel to nakon što ste igrali sa košarkašicama? Zar vas nije bilo sramota da posle toga dođete u našu sobu? Kirile, šta je sa Loren? Kako igra? Bilo je zaista sjajno, ali smo razočarani. Da li verujete da smo izgubili? Devojke su nas pobedile, ali mi smo čak ponosni na njih. Taja je pogodila 11 trojke. Ja sam u šoku, a Modi je zakucavala. Stvarno dobro skače. Igraćemo golf sa drugim momcima, znate li koliko njih nam piše? I svi su prezgodni. Da, čak smo se malo zbunile, ne znamo koga da izaberemo. Okej, razumem. Znači ne želite da igrate sa nama? Okej, momci, pozovimo košarkašice. Da, sa njima će biti zanimljivije za razliku od vas. Sve do čega vam je stalo je odeća, parfemi i kozmetika. Jako ste dosadne, hajde idemo na golf. Šta? Da li smo dosadne? Mi smo prelepe devojke. Mi volimo da izgledamo cool, zbog vas. I vratite nam naše štapove, preskupi su. Inače svaki košta preko 1000 eura. I torba je skupa. Dođavola, dosadne smo. Bez brige, devojke, sutra ćemo biti toliko zabavne da će naši momci da se čude. Dijana, hajde da napravimo plan za sutra. Moramo da se popnemo na planinu 5000 kilometara. Šta? Da, bit će smešno. Pa, dobro, šta onda da radimo? Pokažemo momcima da nismo dosadne. Hajde da igramo košarku sutra. Vidjet će i odmah će dotrčati. Ali ne znamo kako. Šta, Knopa? Pričala si druge stvari na terenu, znaš? Okej, saznaćemo kako. Zečice sve mogu. Dakle, večeras treba da ukrademo košarkaške uniforme košarkašicama. Društvo, pišite u komentarima da li stvarno mislite da smo mi dosadne. Ali mi nismo takve. Stavite like, pretplatite se na kanal, kliknite zvonce i čekajte nove cool epizode. Vidimo se svi. Ćao! Devojke, idemo.